današnjoj emisiji Sve o sportu, poštovani gledalci, govorit ćemo, kažu mnogi, o najlepšem sportu, nije bez razloga, atletika nazvana kraljica sporta, a zašto je to baš tako i kakav je položaj atletike ovde u Ubu, to jest na Ubu. Mislim da niko bolje i kompletnije ne može da razgovara na ovu temu nego moj gost Sreten Ninković, poznati maratonac ne samo na ovim prostorima nego i daleko šire. Sretene, dobrodošao. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Ako se, pre nego što otvorimo ovu temu i kao što sam rekla o položaju atletike, da progovorimo, da se samo malo u nekoliko rečenica vratimo na tvoje početke. Odakle ta ljubav prema atletici? Kad si ti počeo da trčeš i pomislio da možeš da se vineš tako daleko? Pa, kad sam bio mali nisam ni pomislio, međutim, ja sam išao u školu u Dokmir nekih 6 km od svoje kuće i često smo se vraćali kao deca igrajući fudbal, kasnio sam i mrak me, možda kaže, hvatao i onda sam morao da trčim do kuće, da, pošto je tad se radio ribnjak i onda su rekli da postoji neki jeti i da tamo je opasno ići do moje kuće, pošto se ide kroz neke šume i njive i tako da je taj neki početak. Pa je onda došao Mića Stanović, učitelj koji je bio u Dokmiru, on je išao biciklom. Prepoznao, verovatno. Pa on je nas pustao nekih par minuta, pa nas jurio biciklom od škole u Dokmiru do Sušare, pa ko pre stigne i tako uvek sam nekako pobeđivao. Što se bicik? Tiče. Ne, pa ne, ali pustao nas je nekoliko minuta ranije. Tako da nekako to je neki početak. Samim tim što nekih preko 10-12 km smo pešačili u školu, do škole i kući. Rodila se i ljubav, a i spoznaje o tome da možda imaš i tu konstrukciju, da imaš duge noge, jel tako, kapacitet? Pa verovatno, zatim kad sam krenuo u srednju školu na UB, put za karaulu nije bio urađen. Ja sam za gljive, znači vrganje, sušene, kupio sebi biciklo i sa njim sam išao preko Dokmira, Čučuga, Tvrdevca, Zvizdara u školu, znači to je neki 35-6 km, svaki dan sam vozio bicikla. I tako u školi sam pobeđivao nekoliko tih kroseva školskih i onda sam došao... Shvatio da možeš. Da, shvatio da mogu. I zamenio biciklu za... Pa čak ni tad, mislim da je nekako početak bio u vojsci. Za vreme bivše... U toj školi života čuvenoj. Da, u toj školi. Pa u vojsci je postojao tradicionalni kros 1000 vojnika na 3000 metara. I ja sam služio vojni rok u Subotici i tu sam na nekih 3500 metara pobedio. Znači sve predstavljeno. I to je bio dovoljan vetar u leđa i da shvatiš da možeš da se takmičiš? Pa možda čak ni tad, dok mi nije gospodin Anić, znači on je bio juniorski reprezentativac i seniorski reprezentativac Jugoslavije bivše u stiplečezu 3000 metara. I on je rekao da nije mogao da veruje da može neko da pobedi i te juniorske reprezentativce koji su tad služili vojni rok u Subotici. Zatim su došli krosevi u Bačkoj Topoli, pa kroz borbe i sporta u Čačku i bio sam među 8 najboljih tih vojnika na 1500 metara. Iako nisam bio ni reprezentativac bivše Jugoslavije kao junior, ni u jednoj kategoriji, ni u srednje i duge pruge, znači na 800, 1500, 3000 metara, 3000 metara, stiplu 5000 i 10000 metara. Kasnije su krenule, naravno, pobede, pehari, uspesi, to je tvoje opredeljenje nekako, znamo da si učestvovao i van granica, jel tako, ne samo Srbije i bivše Jugoslavije, nego i malo šire. Dosta si se dugo, Sretene, pripremao za olimpijadu. Kako si tu prošao? Pa, počeci su, da vam sad ovako malo budem detaljniji, jako teški bili. Ja sam rođen u siromašnoj porodici u Dokmiru i samo okruženje, sama naša sredina nije imala neke ljubavi prema atletici. Znači, nekako su me gledali sa strane sasvim kao jednostavno da nije im odgovaralo. Da li misliš da bi bolje prošlo da si otišao, da si igrao fudbal? Pa ne znam, nekako me je atletika bila izazov.
izazov. Ali kako bi bila primljeno to da si fudbaler? Možda bolje. Pa dobro, u to vrijeme... Popularni sport. Pa jest, u to vrijeme je bilo i dosta fudbalera i dosta kvalitetnijih fudbalera od mene. Mislim, mnogo kvalitetnijih fudbalera od mene. Znači, atletika bez obzira na sredinu, bez obzira na sve, ti si istrajao u tome. Da, ali težak je početak bio, stvarno ako... Svi imaju teške početke. Veoma težak. To da kažemo načisto i neko ko je sa iskustvom, ja mogu kasnije kada se radni vek završi da kažem da sam imala težak početak u privatnom poslu, pa verovatno i kad sam počela da se bavim, svi imamo težak početak, možda je tvoj malo bio teži, ali pretpostavljam da su nagrade i pehari sve to neutralisali kada se pobedi. Pa jeste, ja sam bio član 4 godine atletskog kluba Crvena zvezda, pa zatim 4 godine... Je li to bilo prestižno? Pa ne baš. Mm-hmm. Uvijek su postojali neki kvalitetniji, neki koji su bili talentovani, ja sam uvijek nekako bio po strani. Čak i kad sam prešao 97. godine u Mladost iz Užica, kod gospodina Slavka Kuzmanovića, tada je Olivera bila, što kaže, u zamahu svoje karijere, mislim, težila je ka najboljim rezultatima. Ja sam nekako do 2001. bio član atletskog kluba Mladosti Užice i 2001. godine sam inicirao osnivanje atletskog kluba UP. Znači da nekako sam ja bio tad u naponu snage i želeo sam da nekako atletika ovde zaživi. Dobro. Ali ne znam da li sam bila dovoljno jasna, pripremao si se za olimpijadu. Da si uspeo da odeš na olimpijadu, čini mi se tvoja sportska slika bi izgledala daleko još lepše. Pa jeste, sad to je 2001. godina. Zatim dolaze 4 godine u atletskom klubu. Nekako je tu, što se tiče samih rezultata, samih tih kriterijuma, standarda i znači normi za olimpijske igre, ja sam normu imao za olimpijske igre. Šta je nedostajalo? Međutim, sam, pa kao i uvek, nedostaju sredstva, novac je nedostaje, odnosno uslovi, da bi se otišlo na olimpijske igre i ostvario najkvalitetniji rezultat. Je to mnogo novca? Pa ne. Tada nije bilo puno novca, davalo se novca za mnoge druge stvari, ali nažalost tako je bilo kako je bilo. Dobro. Znači, nije bila olimpijada, sve jedno, ti si uspeo. Evo sada krenemo od ovog atletskog kluba. Maratonac 02, zašto 02? Pa na osnivačkoj skupštini trebalo je se odlučiti kako će ime nositi klub. Pa nekako su predložili da to bude Maratonac 02 po 2002. godini. Mm-hmm. U 2002. godini sam ja trčao u Austinu u Sjedinjenim Američkim Državama i postavio najbolji rezultat svih vremena, znači u Srbiji, odnosno drugi rezultat što se tiče bivše Jugoslavije u maratonu. I samim tim, znači... To je tvoj najveći uspjeh. Najveći uspjeh. Šta, kada govorimo o tako visokim priznanjima, obično se pomisli, pa to je novčana nagrada. Koliko je materijalnog dobra doneo tebi ovaj sport i atletika? Pa, znate šta, materijalno... Ja sam zadovoljan, znači... Ali više sam zadovoljan sa drugom stranom. Ja sam zadovoljan više sa tim što sam uspeo da sebe, što kažem, nadogradim, da budem čovek u društvu, da imam porodicu, za mene je porodica, znači dvoje dece, Anastasija i Filip, znači dvoje dece koje imam i supruga Vedrana, oni su mi znači daleko vredniji od sveg tog materijalnog što sam zaradio u svojoj karijeri. Ali sad da pričamo o karijeri, mnogi imaju porodice i svakako to je za svaku pohvalu, ali pričamo o sportu, pretpostavljam da ti je sport doneo i finansijsku dobit. Iz ljubavi baviti se nečim prosto nije izazov po meni. Da, jeste, na tim takmičenjima postoje znači, određene novčane nagrade. O tome pričamo. Jeste. Znači, ja sam zaradio poprilično, što kaže, na tom maratonu u Austinu, kao u Istanbulu, jednom izuzetno velikom maratonu gdje sam bio drugi, u fotofinišu. To je izuzetno veliki maraton i ovaj je jedan od možda 10 do 12 najvećih maratona u svetu. I još bih napomenuo da, mislim, kada pogledamo celokupan sport, sada ja sam bio 21 put prvak države. Znači, Savezne republike Jugoslavije, Srbije i Crne Gore i Srbije u krosu, polumaratonu, maratonu
i na 5.000 i 10.000 metara, kao i pregršt medalja, znači srebrnih i bronzanih. Sada pričamo o biosi. Kako ti maratonci i toliko nagrađivani sportisti žive? Se potroši taj novac? Pa novac svi potroše. Novac svi potroše. Ako ga ne mislim, ako ga ne oplodite, onda svi ga potroše. Znači, ako ne uložite, ja sam zadovoljan što sam od svih tih nagrada izgradio znači, dom za našu porodicu. Mm-hmm. Znači, mogla je. E, sad da se vratimo na ovaj atletski klub Maratonac. Koga sve okuplja ovaj klub? Ima li si prepoznao svoje naslednike i ima li Tamnava? Da li je Tamnava rasadnik? Obično razgovaram sa stručnjacima iz oblasti drugih sportova, pa svi kažu Tamnava je dobar rasadnik za fudbalere, ne znam, za odbojkaše. Da li ima atletičara? Pa ima atletičara. Iz naše Tamnave ima jako dobrih takmičara koji su i pre mene takmičali znači, za druge klubove Crvenu zvezdu iz Beograda, Mladost iz Užica. To su gospodin Jović, gospodin Molović i Aleksandar Milovanović iz Stubanice. Ovaj Jović iz Čučuga, a Molović iz Pambukovice, znači su rodili. Da. Što se tiče mlađih, tu svakako da je pomenuo znači, iz atletskog kluba UB koji je bio, znači Marija Petrović koja je stvarno ostvarila isto vrhunske rezultate, bila je prvakinja države na 400 metara i osvojila je bronzanu medalju na 400 metara i svakako ima još tu juniora kvalitetnih i to je ono, sada su tu braća Mitrović, Miloš i Milan, koji takmiče za Mladost iz Užica. Oni su juniorski reprezentativci u krosu. Juniorski i ovaj Milan je mlađi seniorski reprezentativac u krosu. I također bih napomenuo član našeg atletskog kluba, Žarko Novaković, je član atletske juniorske reprezentacije i to je po meni ove godine najkvalitetniji blagoreći sportista, što kaže, sa naših prostora, ipak je reprezentativac iz naših klubova. Da. Često govorimo, ne znam, i ti si bio u Užicu, pa ne znam, još nekim drugim klubovima. Zašto UB nije sve vas okupio? Kažeš da si pokušao ili osnovao atletski klub UB, sada Maratonac. Šta to sprečava, pored da stanete rame uz rame sa drugim sportskim klubovima? Pa u svim klubovima, znači da li atletski, fudbalski, košarkaški, rukometni ili bilo koji drugi klub, mora da postoji tradicija. Mm-hmm. Ta tradicija donosi to da roditelji koji su trenirali određeni sport, obično vuku svu svoju decu u taj sport koji su trenirali. Tako ćeš i ti pretpostavljam? Pa ne, ja nisam taka, jednostavno, deca ako budu želela da treniraju bilo koji drugi sport, ja ću njih pustiti da treniraju koji god žele. Znači, pored tradicije, šta je još neophodno? Volja? Pa volja. Potrebno je, znači, prvo za bilo kakav rezultat u bilo kom sportu, potrebno je znanje i vreme. Znači, vi morate posjedovati trenerski kadar koji posjeduje ogromno znanje da bi, i vreme da bi se ostvario taj rezultat u bilo kom sportu. Znači, upornost. Atletski klub Maratonac, koliko vas ima? Pored... Pa nas ima 17 članova. Je li to dovoljno za neki početak ili uopšte da, za funkcionisanje? Pošto je, kao što znate, da je kriza i manjak sredstava, da bi se neko angažao još da radi u atletskom klubu Maratonac, da bi se uvećao broj članova, tu bi trebalo znači, uvećati i broj ljudi koji će voditi računa o toj deci. Znači, sada nas je trenutno 17 članova, dva puta nedeljno treniraju znači, deca manjih uzrasta, a napomenuo bih da postoje juniori i juniorke koji treniraju svaki dan. Tu ima znači, još kod nas jedna članica atletskog kluba Maratonac koja je pobedila cerski polumaraton sada znači, na Ceru. To je jedan sjajan rezultat. Zatim je Žarko Novaković bio drugi za seniore. Zorica Radovanović pobedila 10.000 metara general Svetomir Đukić u Valjevu. Takođe jedna izuzetna mlađa juniorka. Tako da, to je otprilike to što je... Sve su to Ubljani, Tamnavci? Da, sve su to naši. Sada imamo i nekoliko, recimo, Luka Negić koji radi i živi u Zemunu, znači, zatim Sale. Znači, ima tu još nekoliko momaka i devojaka koji nisu na UB-u, ali treniraju za naš klub, ali naši su tu Ubljani. Mm-hmm. Ali su je... zbog škole, zbog posla. Na obavza, naravno. I kakav je položaj atletike na UB-u?
Pa trenutno je kao i sve jako teško. Mm-hmm. Jako teško. Tako da vidjet ćemo sada u narednom periodu da se šta poboljša. To skup sport? Pa nije mnogo skup. Najviše nam odnose za kotizacije, znači novac za kotizacije, razne za putovanje. A i što na Rine ne može? Da li može nekad da se desi da, da sport može sam sebe da finansira od članarine, od još nekih aktivnosti? Što se tiče atletskog kluba Maratonac, mi uopšte želimo da prikažemo sport malo drugačijim. Kako? Znači, da bude pristupan svima. Znači, ne želimo da tražimo bilo kakve članarine. Znači, znači kod vas je članstvo bez članarine može bez članarine omasoviti, jel tako? Pa ne radi se o tome, čak treba, ja kažem i kad moja ćerka trenira balet i ona kada ode na balet i sada uplatimo članarinu, znači neku vrstu obaveze ima ta članarina. Međutim, teška su vremena da se može tražiti novac od ljudi, od roditelja. I u Maratoncu je sve besplatno? Jeste. Znači, dobre patike, dobra volja, majica, šorc, znači šuškavac, trenerka i mogu doći na trening. A što se tiče sponzora, ja se sećam kroz tvoju tu neku sponsku karijeru, morali su sponzori ipak da postoje? Da. Ja sam bio nekoliko godina na budžetu opštine UB i svakako bilo je dosta sponzora. I ja se njima zahvaljujem, kao i sada sponzorima svim koji podržavaju Maratonac 02. Znači, bez toga ipak bi malo teže osvajao sva ta priznanja i nagrade, je li tako? Pa mnogo teško. Obzirom... Koliko jedne patike sad, recimo, kupiš prosečne patike za atletiku, koliko mogu da izdrže za pripremu pre takmičenja? Pa pogledajte, sada jedne patike za trening su oko 5, 6, 7 hiljada dinara. Dobro. I koliko dugo možeš da trčiš da se pripremaš pre nego što odeš na kros? Da se brzo poderu? Pa sad gledajte, kada je suvo vreme i kada nije vlažno, kad nije sneg, kad nije blato, patike mogu da pređu od 800 do 1200 km. Uh-huh. Čak i do 1500 km. A kada je vlažno i kada je sneg i kada je mraz, one ne mogu da izdrže od 600 do 800 km. Koliko je neophodno da se pripremaš da bi izašao na tako važno takmičenje? Osetiš sam, spreman sam? Ili uvek treba, i uvek treba, i svaki dan treba? Pa ja sam vama rekao na, da je za neko, neko veliko takmičenje potrebno, potreban trener sa određenim znanjima i potrebno je vreme. Ja sam dosta godina jurio svoju bronzanu medalju na seniorskom prvenstvu. Ko je tebi bio trener? Treneri su im bili Ćirović Lazar, Slavoljub Kuzmanović i Zvonko Lozančić. A ko trenira u Maratoncu? Ja treniram u decu. Aha, imaš kvalifikaciju, jesi da, uspeo da... sve je okej. Okay. Uh-huh. I sam si? Sam, za sada to što misliš da moraš angažovati još nekog? Pa, kad bi bilo više, ne može svakom da se posveti maksimalna pažnja. Sada kad bi imali 30 znači, članova, znači ne bi svakog mogli da ispoštujete na treningu. Uh-huh. Kakvi su izgledi? Ima li među tih 17 atletičara u Maratoncu sa lepom perspektivom da odu daleko, da dostignu možda tebe, možda i da te prestignu? Pa svakako ima mnogo talentovane dece. I samo je sada pitanje kako će, kako će vreme raditi za njih. Odnosno, kako ćemo sprovesti taj trenažni proces i da li će oni moći da ostvari sve te zadatke pa da ostvari što kvalitetni rezultat. Ali oni su izuzetno svi talentovani. Kad kažeš da li će moći, koja je ta karika koja bi mogla da ih uspori? Šta je tu najvažnije da se posjeduje, pored talenta, znanja, upornosti, dobrog treninga, trenera? Ja... Da li se opet novac negde ne provlači? Pa ima, u preseku možete reći da je novac jako bitan, ali ne presudan. Znači, nije toliko neophodan da se... Kada sada uzmemo, na primjer, na godišnji nivou i kažemo da neki junior ili juniorka ili senior pretrči oko 10.000 km, to znači da bi trebalo da imaju najmanje 10 pari patika. Da. Trebalo bi da imaju, ajde, majica manje više, ali patike su osnovno sredstvo za bavljenje atletikom. Znači, treba novac.
Ali međutim, mislim da je tu motiv i inspiracija jako bitno kod svakog sportiste. Vi iz utakmice u utakmicu. Šta je motiv? Nagrada? Pobjeda? Po meni, svako ko je jurio nagrade, on nije stigao. A svako ko je jurio rezultat, on je stigao i nagradu i rezultat. Mm-hmm. Znači, kada uzmemo, pogledamo sport, ja kažem u sportu, što se tiče trčanja kod nas, ja sam nekako izveo neku definiciju. Postoje samo dve stvari u sportu. Rezultat i plasman. Znači, ako ne trčite vrhunski rezultat, ako budete prvi ili drugi ili treći, ostvarili ste plasman, znači niste džaba i takmičili na takmičenju. To što se tiče vrhunskog sporta. Što se tiče atletskog kluba maratonca, znači mi hoćemo da prinesemo molbu svim građanima da dođu da sa nama treniraju. Jako je bitno trenirati zbog... Šta ćeš, sretene, ako dođe 100-200 njih? Nemam. Ako ih sad javno pozovemo? Pozovemo, neka dođe ih. I ko sve da dođe? Neka dođe koje svi. Godine? Svi. Do koje, ima li granice? Ne postoji granica. Uh-huh. I svi trčimo? Svi. Sad ću vam reći zašto. Možete se baviti bilo kojim drugim sportom. Moj apel je prema građanima da se bave bilo kojim vrstom sporta. Da li fudbalom, tenisom, odbojkom, rukometom, košarkom, fudbalom, malim fudbalom. Ali se u maratoncu samo trči? Nema veze, neka trče. Da li, znači, samo da se bave nekim određenim vrstom sporta gdje će im gdje će poboljšati svoje zdravlje. Uh-huh. Samim tim baveći se sportom, znači neće imati problema sa kardiovaskularnim sistemom, neće uh-huh. imati problema sa... Kažu obično da maratonci imaju problema sa disajnim organima, da najđe period gušenja. Kako je to bilo? Jesi bivao nekad u toj krizi? Pa ne. Zato što maratonci, u stvari, to su ljudi koji, ako kažemo, juniori trče do 7, 8, 10 hiljada kilometra, oni moraju da pretrče 15, 20 hiljada kilometra kvalitetni maratonci. Ima krvi u patikama, se dešavalo. Pa dešava se, ali to je sasvim normalno. U drugim poslovima se dešava koji nema veze sa sportom. I hoću da vam kažem da maratonac je strpljiv, vredan, uporan i istrajan. To je meni izazov, zato sam se bavio maratonom. A to pravilo važi i u drugim sferama života? Da. I u svim drugim oblastima? Da, ja nikada ne gledam naredni godinu, dve ili mjesec dana, ja uvijek gledam mnogo dalje. I kada gledaš dalje, kakva je perspektiva maratonca, koliko će dugo da živi? Znamo da su se često formirali klubovi, pa gasili, pa formirali. Pa dobro, vidjet ćemo jako dugo. Dugo. Ima li neko koga bi ti odmah ovako, čim sad ja pitam, odmah rekao ko će naslediti Sretena Ninkovića? Pa Žarko Novaković je kvalitetniji od mene što se tiče samim tim što sam ja počeo sa 20 godina da treniram atletiku, a on nema punih 20 godina. I znači smeši mu se. A talentovaniji od mene. Što se tiče, znači tu bih i Zoricu Radovanović i Nikolu Ilić i znači, ma svi su talentovani. Samo je potrebno, samo je pitanje koliko će oni naći motiva u sebi da naprave... Kako da ga preporučimo? Šta je to motiv? Opet se vraćamo. Obično su motiv ili novac, ili nagrade, ili rezultati. Inspiracija je rezultat. Kako da im usadimo tu inspiraciju? Ja im stalno pričam. Aha, znači razgovor. Da. Znači u sportu je bitan. Jako su bitni. Možete li da pričate dok trčite i vežbate? Da, kada trčimo lagano, mi pričamo. A što se tiče inspiracije, tu su iskustva raznih vrhunskih svjetskih takmičara koji ne mogu da se nađu u literaturi, koji ne mogu da se nađu... Pa gde ih nađete? Pa iz iskustava drugih atletičara. Aha, jer to se prenosi se s kolena na kolena. Znači, trči Sreten sa svojim atletičarima i priča. Ovaj postiga ovako, ovaj se žrtva ovako. Ima li žrtve u atletici? Ne, samo normalan život. Hvala puno. Hvala puno.